Zoki, dobrodošao u Pirot. Bolje vas našao. Donosi nam radost. Pa dobro, iskoristio sam pauzu u prvenstvu i došao sam da pogledam pre svega jednu dobru utakmicu i da pružim podršku i igračima i uopšte klubu u nastojanju da uđu u prvu ligu. To je to. Ono što me obradovalo kad smo razgovarali, govorio si mi za Pirot. Pa dobro, ja stvarno, bilo mi je predivno ovde dve godine, nadam se da sam i ja ostavio neki utisak da je to obostrano i osjećam se jednostavno kao da je ovo moj klub. Uopšte nije bitno da li ću nekad opet biti tu ili ne, ja dišem punim srcem za Pirot. Iz tvog ugla, šta si video večeras? Pa pre svega napadački, dve vrhunske ekipe napadački i na kraju je taj opet naš napad Pirota presudio, oni su malo stali sa šutem. Mi nismo stali i to je bilo to, dati 100 poena u ovakvoj utakmici je stvarno vrhunski kvalitet trojke 20-14, mislim, oni 21-11, isto fantastično i u principu moralo se biti oprezan sve vreme, mi kaže Pirot je ubacivao sve vreme i držao je ta rezultat, ona petorka koja je na izgled bila slabija sa Pendićem, Žikom Gaćinovićem, Brajičevićem i ovim koji je bio štu peti mali, je odbranom držala rezultat jedno vreme kada napad nije išao, odbranom držala rezultat i mislim da kad su odbranili tu početak treće četvrtine, kad su odbranili tih 10 razlike, da su rutinski primjer utakmice pravili. Još jedan detalj mi interesuje, ona tvoja ekipa i ova ekipa, koja je kvalitetnija? Dobro, ekipa je kompletnija, sigurno kompletnija za igrača, dva više upotrebljivih u rosteru. Ima tu dosta igrači od prošle godine, ali recimo ima jedan igrač više bukvalno na spoljnoj liniji. Tu je Žika koji je definitivno, prošle godine nismo imali takvog igrača, ja ga nisam dovoljno poznavao i stvarno je bio pun pogodak Mihajla i ljudi iz kluba koji su ga doveli. Gore smo visoko sada. I pa objektivno, Pirot 8 kola, sad nema gde da izgubi utakmicu. Sa tih 8 pobjeda sigurno će biti na drugoj poziciji. Treba izdržati posle zadnjih onih 4-5 utakmica, mislim da u klubu razmišljaju o tome, mislim da momci rade odlično, trener mlad, pun ambiciozan, dobar, napravili su fantastičan rezultat do sada i ne treba tu nešto mnogo filozofirati, samo ih pustiti da rade. Seme koje si ti posejao daje sada rezultat? Pa dobro, meni je drago da je to tako, ja ne znam da li sad to da kažem, da nešto ne ureknem. Prethodna dva kluba iz kojih sam otišao su ušli u prvu ligu sledeće godine. Prethodna dva kluba, otišao iz Jagodine, ušli u prvu ligu, osim iz Kosjerića, ušli u prvu ligu. To znači da si ostavio osnovu. Tako da je sad Pirot treba da uđe u prvu ligu. Energija je fenomenalna u slučaju. Fantastično, momci su fantastični, to je ostalo od prošle godine i to je fantastično. I to je ovaj put ka uspehu sigurno. Zoki, srećna ti nova godina, sve najbolje i srećno sa slogom. Hvala puno. Sve najbolje, hvala ti.